Jednu preduzetničku ideju i dve velike ljubavi prema starinama i tradiciji Boban Valović iz Zaječara pretočio je u mali biznis. Uz pomoć programa za samozapošljavanje ovaj ljubitelj starina otvorio je berbernicu i tako nastavio porodičnu tradiciju. U njegovoj radnji koja više podsjeća na antikvarnicu nalaze se predmeti s početka 19. veka, a koje su u poslu koristili njegov otac i deda. Moji deda i otac koji su se također bavili frizerske radnje su imali u centru i pre drugog rata, posle drugog rata obojica držali, da bi sada ja ove godine otvorio i od nameštaja dedinog i ostalih mojih predmeta stvorio jedan interesantan nesvakidašnji ambijent. Berbernicu Seviljski berberin danas posećuju mušterije čiji su roditelji nekada bili mušterije Bobanovih predaka. Osim šišanja i brijanja u to vreme, berbernica je bila i mesto okupljanja u kojoj su se mogle dobiti različite usluge. Sam čin šišanja i brijanja nije bio toliko interesantan koliko je bilo ono oko njega, sve šta se događa. Znači tu je bila štampa, tu je bila diskusija, naročito je bilo o sportu. Sport je bio tu neizbežna tema. Politika je manje više u to vreme bila tabu tema, tako da, ali tračevi su bili redovni, tako da ste mogli sve da, ko se razveo, ko ovo, ko ono, ko je umro, zašto je umro i sve, to je bilo obavezna tema. Od vremena starog Zaječara do danas mnogo toga se promenilo, a ovaj posve neobični frizerski salon je, osim pokušaja da obezbedi egzistenciju, i mesto na kojem se od zaborava čuva jedno davno prošlo doba.